strane i u Šibeniku već da, prije, ono imao sam kolumbijski vikend, ali ne na način na koji bi ljudi pomislili, nego sam radio prenos. Kolumbici u Vukovaru. Da. Dakle, imamo u Šibeniku Mesa i Mina u prvih 11. Burgi. Ne, Burgi Španjolac. Burgi Španjolac. I onda naš imamo jedan. U Dugopolju imamo Carlosa Torresa koji je na posudbi u Šibeniku. Imamo u Vukovaru Robina De Jesusa Ruisa Gonzalesa i Julijana Huga... Ne, Julijana... Rodaljeko. Lugo Paza. Lugo Paz, da. Da. Tako da previše, mislim ne previše, ali ima ih dosta. Ima ih dosta. Ima dosta Argentinaca, da. Šta misliš previše? Da.